Dobar dan poštovani gledalci, ja sam Radica Micanovića, ovo je emisija sa lica mesta. Dva uzorka sumnjiva na virus korona koja su iz okoline Gnjilana pre nekoliko dana poslata na ispitivanje u Klinički centar Srbije su negativna, sazna je radio televizija Puls. Doktore, reći se nam kako je zdravstvena situacija u Gnjilanskom regionu povodom ovog virusa korone 19 kako je zdravstvena situacija među ono sa ništo koje vi obslužujete? Zdravstveni centar Gnjilane znači pruža zdravstvenu zaštitu u stavništu Kosovskog pomoravlja i to je teritorija u prečniku od nekih 100 kilometra. Imamo 20 zdravstvenih stanica, to je Stambulanti, jedan dom zdravlja u Šilovu i ovde opšta bolnica koja u svom sastavu ima ginekološko, akušersko, dečje odeljenje i interno odeljenje. I mogu reći da, da sve funkcioniše, kao i ranije, mada povodom aktualne situacije oko uh, koronavirusa, uh, posebno smo se pripremili, uh, normalno sledeće upustva naših eminentnih stručnjaka, stručnjaka Vlade Republike Srbije, Ministarstva zdravlja Republike Srbije i Kancelarije za Kosovo i Metohiju, sa kojima smo uh, u 24-očasovnom kontaktu. Uh, mogu reći uh, da ovde kod nas na pomoranju što se srpske zajednice tiče nema obolelih od koronavirusa. Imali ste neka testiranja? Da, imali smo uh, nekoliko sumnjivih uh, uh, lica. Testirali smo od desetak sumnjivih dvoje. I to dvoje uh, lica, ja sam jutro zdobio obaveštenje iz Zavoda za javno zdravlje u Kosovskoj Mitrovici od doktora Aleksandra Antonijevića, sa kojim imamo svakodnevnu saradnju, da su ta dva lica negativna. Znači jedno lice iz Kusca i jedno lice iz Pasjana. Uh, procedura je da, da su i ta lica obaveštena od strane, o, od strane a, epidemiološke službe u Kosovskoj Mitrovici sa kojom mi sarađujemo, pošto mi nemamo epidemiološku službu ovde, sledimo njihova upustva i za sad je sve to ide kako treba. A, recite nam šta, kako je procedura ukoliko neko lice ovaj, posumnja da, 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 je, da je bolelo ovaj, od virus, da li je sad problem, da li je to običan grip ili je stvarno koronavirus. da. koronavirus. Da, ima dosta, dosta pitanja i, i ove, građana, pacijenata, hroničnih bolesnika na koji način šta treba u tim slučajima, šta oni treba da rade. Evo, pre nego što odgovorim to vaše pitanje, reći ću da koje smo mi mere kao zdravstvena ustanova, to je struka, preduzeli da preveniramo oboljevanje od koronavirusa. Pre svega, pohvaliću naše, naše meštane na Kosovskom pomoravlju da, da su izuzetno disciplinovani u smislu da slede preporuke naše, naše ustanove, slede preporuke naših lekara i pre, i prate televiziju gde imamo obraćanje naših eminentnih stručnjaka svakodnevno. Ono što je što bih ja istako kao kao neke mere koje su dovele do toga da mi još nemamo, nadam se da i nećemo imati, jeste jedna od mera jeste jedna velika ekipa volontera na terenu, zahvaljujući ovim opštinskim štabovima koji imaju izuzetno dobru saradnju sa nama. Drugo, druga mera bi bila da naši meštani na Kosovskom pomoravlju dobijaju lekove na kućnu adresu. Znači, kompletnu uh, tu akciju vodi Zdravstveni centar Nilane, vi to znate, mi prikupljamo knjižice, podatke od naših pacijenata i lekovim se dopremaju na kućnoj adresi. Tako da oni nemaju potrebe da nigde idu da kupuju lekove. Zamislite, ovaj hiljade ljudi koji idu u... u obližnjim gradovima uh, u kupovinu lekova jer nemaju gde da ih nabave zbog uh, toga što je ograničena sloboda kretanja zbog ove kompletne situacije. To je jedno. Drugo, uh, rekao sam, t, ogrom, ogrom, ogromna uh, uh, grupa volontera koja snabdeva uh, meštane sa osnovnim životnim namirnicama. Tako da oni nemaju naročito naši stariji koji su najugroženiji potencijalno, nemaju potrebe da sami negde idu, da se kreću i uh, jedna pozitivna možda u ovoj situaciji jeste što mi recimo ne živimo u velikim gradovima gde bi transmisija virusa bila u povećanom tom obimu i imamo informaciju, to je znamo, pratimo, dobijemo informaciju od kolega Albanaca, u recimo u gradu gde većina naših meštana ide u trgovinu, nema obolelih od koronavirusa i ti koji su obolili su u obližnjim selskim sredinama, oni su stavljeni u izolaciju, tako da je sve tu u redu. Znači, to su te neke mere koje mi preduzimamo. I ono što je stup, što je prva linija odbrane, jeste naša primarna zdravstvena zaštita, koja je sa prijemom 13 lekara opšte medicine pre nekih 4 ili 5 meseci, u decembru je to bilo, uh, znatno ojačala, Tako da ti mladi ljudi, ti lekari su izuzetno dobro edukovani, prate a, situaciju i oni su prva linija odbrane. Vi ste čuli preporuku ministarstva da sada a, svi koji sumnjaju pacijenti, to jest u kontaktu sa našim lekarima, mogu da dođu u našim zdravstvenim ustanovama. Mi to nismo ni prekidali. Znači u našim ambulantama na primarnom nivou i ono da se, da se vratim na ovo što ste, da se nadovežem na vaše pitanje, Ako naši lekari u toj primjeru zdravstvenoj zaštiti, recimo ambulanti Šilu, Kuscu, Koretištu, Pasjanu, Partišu, Budrizi, Klokotu, Kosovskoj kamenici, Ranilu, gde imamo naše zdravstvene ambulante koje su uzetno dobro opremljene, ako se posumnja na, na novi virus, na oboljenje od novog virusa, onda trijažu vrši lekar opšte medicine, a vi znate da imamo iskusne specijaliste koji im pomažu i takav se pacijent pregleda i onda zavisno od njegove kliničke slike i odalje sumnje, upućuje se u izolacijalno odeljenje ovde u pasjenu. Tu uh, imamo infektologa, gospodina Dragana Ilića, i takođe mlade lekari, imamo i specijaliste, to su moji saradnici, doktor Mihajlović, dole je uh, na primarnom nivou radi i orl specijalista, doktor Bojan Đorić, tako da mi takvog pacijenta pregledamo i ako je sumnjiv, uh, imamo uh, obučene laborante, koji su išli na obuku Zavodu za javno zdravlje, koji uzimaju uzorak. Taj uzorak se šalje u Zavodu za javno zdravlje Kosovska Mitrovica i onda dalje u Batut institutu i mi za veoma kratko vreme, kao ova dva pacijenta, koje smo, ova dva lica koje smo testirali, dobijamo rezultate. Tako da shodno tome se i obhodimo. Sumnjivo lice ide u izolaciju. 14 dana po pravilima. Ako je pozitivan, onda pratimo njegovu kliničku sliku, ako, ako je lakši bolesnik, vi znate da ima asimptomatskih, onda ovaj, on je i dalje u izolaciji. Ako spada u neku rizičnu grupu i razviju se simptomi, onda eh, konsultujemo se sa kolegama iz Kosovske Mitrovice koji imaju infergološku kliniku, I naš najbliži klinički centar za lečenje teže obolilih koji imaju respiratorne tegobe jeste klinički centar Niš. To je neka procedura. Tako da naši meštani pozivam ih da budu disciplinovni kao i do sada, naročito stariji da ne napuštaju svoje kuće, da se čuvaju, ovi mlađi da im pomažu, svi koji su bolesni. Ono što, drugi deo vašeg pitanja, šta ovi dr ljudi ko, koji koji su kronični bolesnici, srčani bolesnici, hipertenzija hronično obstruktivne bolesti, diabetičar i tako dalje. Znači, mi nismo prestali sa radom, mi radimo svakog dana. Evo, na odeljenju internom ima četiri, troje ili četiri, Tri. troje pacijenata koji se tu leče. Ginekološko, akuškosko odeljenje radi, mi smo sinoć imali porođaj u pola 12, jutro smo imali još jedna beba je rođena u 9 sati, na dečem odeljenju se primaju uh, deca na lečenje, svi pacijenti, znači svi koji imaju temperaturu respiratorne tegobe, ne znači da boluju od korone. Znači mi imamo znači, iskusne porodilište, na... porodilište nije presjavalo sa radom? Ne, porodilište i ni jedna od naših uh, zdravstvenih ovih, jedno od naših odeljenja nije prestajalo sa radom. Znači mi nismo prestali sa radom, samo smo smanjili obim dolaska pacijenata. Kada uh, nosimo lekove na kućnu adresu, to znači da pacijenti ne dolaze da propisuju lekove. A vi znate da najveći broj pacijenata dolazi da propisuje lekove i tu se pravi kontakt to smo veoma dobro uradili. Mislim da sve ove mere uh, su uh, dovele do toga da mi nemamo obolelih i nadam se da ih neće biti. Znači mi svakog dana podižemo uh, na još veći nivo tu zaštitu pre svega zdravstvenih uh, radnika, jer mi smo prvi u toj, u toj borbi sa virusom, a normalno i našeg stanovništva. Tako da ja pozivam sve naše uh, meštane, naše građane Kosovskog pomorovlja da se ne boje da dođu u bolnicu na pregled. E, zašto to kažem? Zato što e, ovde u bolnici se ne pregledaju pacijenti koji su sumnjivi na novi virus, obolali od novog virusa, nego u specijalnom triježnom odeljenju za, za pregled takvih pacijenata. Znači, u tom izolacijom odeljenju, gde rade e, posebna ekipa lekara i medicinskih sestara, koji se ne mešaju sa ostalim lekarima i medicinskim sestrama, koji leče ove druge znači bolesti hroniče ono što smo pričali. E sad, nam, budući da je ovaj virus novina za sve nas, pa verovatno i za vas, da li i koliko vas je zatekla u, u, ovaj, u poslu? Pa evo, iskreno da kažem... Da li imate kadrovski, tehnički mogućnosti da se potpuno nosite sa... Da vam kažem, nije nas to iznenadjelo, zato što mi ovaj, pratimo upustva i mere koje preduzima naša država, Ministarstvo zdravlja Republike Srbije, Mi, vi znate da smo mi u svakodnevnom kontaktu sa kancelarijom za Kosovo i Metohiju. Od njih dobijamo precizne upustva i pomažu nam u svakodnevnom radu. Bez njih verovatno ne bismo ništa mogli da učinimo. nije nas zateklo zato što smo pratili situaciju u Kini, pratili smo, kažemo, upustva naše države. Tako da, kako se država spremala znači u centralnoj Srbiji za borbu protiv ovog virusa, tako smo i mi. Znači, dobijali smo zaštitnu opremu sukcesivno, na vreme, imamo sve to, možete videti naše, da, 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 svi imaju maske i zdravstvene radnice, čak delimo i stanovništvu. Svi ljudi koji dođu ovde da predaju knjižicu za lekove dobiju masku, od nas dobiju zaštitne rukavice, tako da evo, Danas treba da preuzmemo još jednu veću količinu iz kliničkog centra ništa, zaštitna oprema koja je specifičnija, vizire, naočar i tako dalje. Znači, to e, svakodnevno se radi. Što se tiče kadra, mi imamo e, ukupno 41 lekara, od toga 13 mladih lekara opšte medicine koji su prva linija odbrane. Imamo iskusne specijaliste koji leče, imamo pulmologa, imamo infektologa, imamo interniste koji ranije su lečili te respiratorne e, tegobe. Sada ovaj novi koronavirus ima neku simptomatologiju koja se razlikuje malo od... E, da tako kažem, gripa i nekih drugih virusnih infekcija, međutim mi smo školovani za ovo što se sada dešava, čitavog života se školujemo, radimo to. Do sada smo uspešno lečili te virusne uh, infekcije, nadam se da ćemo i od sad, ako ima. Ali opet kažem, uh, uradili smo sve da, da, da nemamo obolelih, sada vidjet ćemo. Znači ta prevencija je veoma bitna, uh, bitno je to što... što uh, Vi znate, kad je uskrs, veliki broj naših radnika iz onostranstva dođe, međutim, sada ih nema. To je opet, da kažem, neka naša sreća. Doći će ti naši ljudi kada, kada ovo prođe, ali sada bi trebalo, eto, naročito ovi koji dolazi iz ogroženih područja, da ovog puta ja bi ih zamolio da, da ne kreću put Pasijana, Budrige, Parteša, Kusica i tako dalje. Kristiano, da li vas uh, plaše ovo vreme, budući da narednih dana biće uh, toplo i do 20 stepeni? koliko to može sve da utiče da da se ova epidemija eventualno ovaj prenesi ili proširi na ovaj naš pa mene plaši e, ovo vreme u smislu da kada je lepše vreme vi znate narod instinktivno izlazi napolje što ne bi trebalo znači u nekom drugom smislu lepše vreme, bar po nekim informacijama koje imamo u strane našeg epidemiologa, ne odgovara ovom virusu. On se širi kad je ovaj, hladno i tako dalje. Ali to su sve neke, neke još nepotvrđene stvari, tako da bih ja ono što je sigurno i ono što ste čuli hiljadu puta od naših eminentnih stručnjaka, od našeg presinika, jeste ljudi, ostanite kući. Izolacija je jedini lek, jedina preventiva. Nema drugog leka. Ako dođe do oboljevanja, onda je veoma teško, naročito za hroniše bolesnike. A ono što sigurno možemo da uradimo, je se da se dostanemo kući dok se ovo prođe. Naročito stari pacijenti. Mi smo tu, nek nam se obrate, imaju brojeve telefona, spremni smo a, da, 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 da se borimo sa ovom pošlosti i da izađemo kao pobednici. E sad, recite nam, veliki broj građana ima potrebe za zdravstvenu zaštitu, za neko dalje lečenje u centralnu Srbu. Kako je procedura, budući da je bukvalno uh, nemoguće ovaj preći ovaj administrativnu granicu prema pa centru Da. To je već veliki problem, međutim iskreno pokušavamo malo nam je lakše ovih dana, vi znate da mi imamo uh, gospodin Sretin Trajković je zamenik ministra zdravlja u u vladi Kosova, tako da imamo veliku pomoć od njega. Već smo neke uh, stvari dogovorili sa ministrom u smislu da se olakša prelaz, prelaz bar To radi naša kancelarija, gospodin Pavićević, oficir za vezu i tako dalje, da se da se ovaj olakša bar ovim pacijentima koji ima dijaliza život, znači tri put nedeljno idu sa po vozila ih vozimo i sada nema problema, znači hvala e, na administrativu ovim carinarnicima, KPS policiji, našima, našoj policiji koji imaju razumevanja, ali u stvari to sada ne zavisi subjektivno od samog čoveka, nego to su pravila koja moraju da se ispoštuju. I to nije ograničavanje slobode kretanja u smislu nečije kira, nego mora to tako da bude jednostavno da bi se sprečilo širenje virusa. Kontrole su rigorozne i mi to ovaj, razumemo i tako se i ponašamo. Međutim, ovi ljudi, njima život znači dijaliza, tako da u, sve naše snage smo usmerili da njima nekako to, taj put do vranja bude lakše. Što se tiče ostalih pacijenata, pacijenti slede upustva našeg ministarstva zdravlja, znači onaj, imaju zakazane kontrole u kliničkom centru Nišu, u kliničkom centru Srbije, u Belgrade, međutim, u dovoru sa svojim lekarima, gde može ta kontrola da se odloži, ona se odlaže. Znači, ako neko ne mora da ide za 10-15 dana, ako može da se odloži za 3 meseca, Čuli ste profesorku Danicu Grujičić na televiziji, uh, sada i online, znači uh, pomoću mailova pacijenti šalju svoje rezultate, analize, lekar im odgovara, tako da imamo sada tu izuzetno dobru saradnju i nema potrebe za uh, tim tolikim kretanjem. Hitni slučajevi normalno, tu nema, uh, naše sanitetsko vozilo je stalno u usluzi, hitne slučajeve šaljamo za NIŠ, klinički centar NIŠ i dalje. I tu, evo, sino smo poslali jednu ženu u pet sati izjutra, veoma težak slučaj, put kliničkog centra Srbije, u dogovoru sa doktorom iz, iz Instituta za onkologiju i radiologiju u Srbiji. E sad, recite nam, budući da ima najave, odnosno da je jedan broj lekara iz centra Srbije došao na ispomoć u smislu edukacije vaši kolega, da li vi očekujete takvu pomoć iz Beograda? Pa nas je, nas je obradovala vest koju je i presjednik juče rekao na, na ovim redovnim sastancima i direktor kancelarije gospodin Marko Đurić, a i na grupi gospođa Slađana Markovi Stojanović je rekla da jedna ekipa epidemiologa je stigla iz Beograda koja će nas dodatno edukovati, koja, koja će snimiti našu situaciju znači, i u kadrovskom smislu, koliko smo opremljeni i tako dalje, i dati nam dragocene savete. To su sve iskusni ljudi, epidemiolozi iz instituta Batut, Tako da, eto, očekujemo da oni budu i kod nas, oni su sad na Kosovu i Metohiji, ne znamo tačno gde su trenutno, međutim, obići će po našim nekim informacijama sve naše ustanove. Ili u, nje, u kontaktu smo sa njima, to hoću reći. A, u ove varene okolnosti, a, bukvalno, vi ste najugroženi zdravstveni radnici, kako lekari, tako medicinske sestre, pa nam recite a, kako je prevencija po tom pitanju, i što se tiče ovaj... A, tehničke opremljenosti, finansijski i ostalo za sve, tako nešto treba isplatiti, kako finanski, tako i tehnički. Da li ušekujete obnovu eventualno voznog parka, a, da li dovoljno imate lekovi, lekova, sanitetske opremi, sve ostalo što e, Što se tiče e, zaštite zdravstvenih radnika, postoje protokoli koji su veoma precizni, mi to primenjujemo u e, kompletno primenjujemo. Što se tiče te lične zaštitne opreme, imamo kompletnu opremu. Znači od kaljača, kapa, zaštitnih rukavica, zaštitnih maski, kombinezona, uh, je mantila za jednokratnu upotrebu, hiruških maski, znači apsolutno imamo sve. Uh, svi uh, radnici koji radi u bolnici, koji radi u zdravstvenim ustanovama, poštuju te protokole, izuzetno su svesni ovaj, svih svojih postupaka. Jer u slučaju da virus uđe, ovo se zatvara, onda ne možemo da pružimo ovaj zdravstvenu zaštitu ostalom stanovništvu koje nije sumnjivo i nema koronavirus. I zato smo mi napravili jedno posebno izolacijono odeljenje koje je dosta dobro opremljeno. Znači kompletna je tu oprema od DKG aparata preko uh, laboratorijskih aparata za analize. Znači ti pacijenti koji su sumnjivi neće dolaziti ovde u laboratoriju, gde dolaze i ostali pacijenti koji nisu sumnjivi, a koji dolaze zbog nekih drugih svojih bolesti. Nego će za Sumnjivi na korona, znači specijalna aparatura je tu, posebna aparatura i imamo dovoljno svega toga. Znači tu smo mirni. Što se tiče uh, ovoga stručnog kadra, također rekao sam da smo tu imamo i specijalisti, imamo lekaropšte prakse, tako da sve u svemu dobro smo pripremljeni. Mislim, uh, ovo što ste pitali za to vozilo, uh, direktno kancelarije to objavio, ja sam dobio uh, ovaj, i potvrdu opštinskog organa u, u, u opštini Gnilane, E, mi smo izuzetno srećni i dobit ćemo ovih dana jedno sasvim novo sanitetsko vozilo koje je kompletno opremljeno i koje će sada, ne znam, znači nam puno. Znači, hvala uh, Kancelariju za Kosovo, hvala Repu Vlade Republike Srbije što misli na nas znači, u ovoj teškoj situaciji. Svaka nam je pomoć dragocena, a to je i više nego, nego što smo očekivali. A, već se nam no, kakva je vaša saradnja sa privrednim organima opštine Milane, Kamenice, Vitine, Novobradova? pa eto mi mi smo u sistemu zdravstvene zaštite Republike Srbije znači to je uh, i sa privremenim opštinskim organima imamo izuzetno dobru saradnju ja sam član tih uh, štabova znači oni redovno po nekoj po nekom pravilu oni bi trebalo oni izveštavaju prikupljaju informacije i tako dalje imaju razvinu mrežu volontera koji su svakodnevno na terenu koji prate i takve sumnjive slučajeve, iskreno mi smo nekoliko situacija reagovali, ovaj, reagovali smo u smislu da uh, su neki ljudi došli iz inostranstva pa su hteli malo da se prikriju, malo da šetaju i tako dalje. Mi dobijemo informacije od naših volontera i odma prijavljujemo organima reda, policiji. Mora taj čovek da bude u izolaciji 14 dana. Znači ne može da šeta zato što ugrožava drugi. U tom smislu imamo izuzetno dobru saradnju. Oni rade svoj posao što se tiče snadevanja stanovništva, mi struka radimo naš posao. To su različiti poslovi, ali svi su usmereni u jedno, borba protiv koronavirusa, borba protiv pošasti i zaštita našeg stanovništva. Eto to je. I na kraju, ako biste u rečenicu dve reklište, odnosno poručili građanima kako da se ponašaju ovih narednih dana. Pa eto, rekao sam i na samom startu i u nekoj sredini našeg razgovora i uvek ću to ponavljati. Naši meštani i građani neka budu disciplinovni kao i do sada i još više od toga. Znači, neka ostanu u kući. To je jedini način da sprečimo širenje virusa. Ne postoji drugi način. Da se što manje kreću, da, da ako imaju potrebe da odu do neke trgovine, tu ima ekipa volontera, postoje brojevi telefona. Zdravstvena zaštita biće svima pružena. Mi smo mi imamo timove koji idu i na kućnu adresu, ako su stariji ljudi, ako ne smiju da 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 izlaze. Um, imamo brojeve telefona koje smo vaša redakcija je to objavila još pre mesec dana i zovu na stalno, tu naši specijalisti daju informacije kako se treba ponašati i tako dalje. Tako da mislim da sad za sad ide sve dobro. Ne bih htio da nešto uh, eto čisto trebalo bi da da, da se nastavi ovako. Znači i mi zdravstveni radnici i i stanovištvo. Doktore Periću, hvala vam što ste govorili za Puls. I na kraju informacija o vremenu. Danas umereno oblačno i suvo. Maksimalna dnevna temperatura u Kostovskom pomoravlju 11 stepeni. Gledali ste sa lica mesta. Ostanite i dalje uz Puls.